Pa vidio sam da se radi ovamo sportski centar, omladinski stadion, pa pošto su tu, pitao sam ljudi da li može da mi pomognu malo oko kuće ovdje. Malo je grubo i ružno kada se gleda i utakmice ovo ono. I tako da Neši i ovi tu sad su prihvatili malo njima da mi pomognu oko kući i da odrade ovi omladinci sve što su tu skupili. Da, oni su se kupili sredstva dovoljno, ko će još da se da učestvuje, da pomogne, tu su, pa neka dođu. Neša i ovi momci, vrate kluba, sakupili su materijal nešto sad da rade, a vidit ćemo da dalje ako treba nešto da se pomogne.